Još klipu, ja sam Milke i vi gledate novi klip na ovom kanalu. Da, kao što vidite danas ćemo da malo pričamo neki mini vlog, zašto nije bilo klipova i tako to. Sad se svi vjerovatno pitate zašto ja igram i kako ja igram na Mineplexu. E pa ovako, ljudi moji, ja sam svečano dobio, vidi ovog jebote. Znači ja sam svečano dobio unban sa Mineplexa. Kako? Znači ja sam tražio prvo apele i to mi je nekako delimično pomoglo. Znači ono, to mi bukvalno je pomoglo. Slao sam neke poruke i to mi onako ono, čas mi pomogli, čas ne, ono, kažu bolje šalji apel, mi ti ovako ne možemo ni pomoći. Ja sam rekao dobro, pošaljem jedan apel, nešto sam glupo nešto kenjao, ništa. Drugi apel, ništa. Treći, ništa. I da bi ja sad pre par dana pošaljem još jedan apel, za 4 mjeseca, da, pošto moraš svaki mjesec dana šaljaš apel. I ja pošaljem sad apel, kao izvinim se, ja kajem se vam tamo što sam nešto tamo kenja. I bukvalno me unbanovali, piše apel accepted. Izvinjavam se što smo vas banovali, kao van tam, i oni su me unbanovali. Ne znam nikako, hvala im, ali eto, znači ja sam tražio unban, oni su rekli, oni su i dalje misli da ja koristim ban, to je da sam ja koristio hack, ne ban, da sam koristio hack, ali bukvalno nisam. Znači napisali su mi kao, verovatno su oni mislili i dalje da sam ja koristio hack, pa su čekali da im se izvinim, a ja sam dosta govorio kao da nisam koristio hack. Ali onda sam rekao kao, eto kao koristio sam hack, izvinjavam se i tako to. Iako nisam, ali dobro, nema veze, oni su primili izvinjenje i ja sam primio i ban. To jest unban. Da. Onda to sam sad riješio. Teo sam onda još nešto da se zahvalim liku koji mi je dao ovaj bio premium, to jest koji mi je dao premium da igram na njemu. Dok sam bio banovan ovdje, on se zove Kristijan. I on je sa kanala Ultimate Gamers. Znači pogledajte njihov kanal, ono. Ok su likovi. I treća stvar što sam još htio da vam kažem jeste da znači zašto nema klipova, zato što sam bukvalno bolestan od 11. marta. Znači od tog klipa, to jest od 12. pardon marta su mi početi simptomi gripa, nešto, nemam pojma ni ja. I tako da ono, savata me taj grip van, tamo je možda vidite po glas kako pričam, znači to boli glava svuda, temperature ne daj bože, znači ono, bukvalno ne možeš da klikćeš koliko boli, znači ja bukvalno sam išao do WC-a, znači ono, jedva. Tako da, ono, znači nisam stvarno mogu ništa da radim. Šta sam još htio vam kažem, znači, eto, to bi bilo to što tiče ovog klipa, nas ste uživali, bar iole ono, da kažem neke informacije, čak je bio neki lik, evo imat ću tu sliku verovatno. Prvo me sreo, igrao sam Micro Battle jutros i on me sreo tamo i pripitao kako ti igraš, kako Milke to nisi ti, prvo mislio kao ja to Milke je, to jesam ja bio. Kao je, kao Milke sreo sam te van tam, da je poslije govorio kao da to nisam ja. Tako da ono, brate, evo sad ću raditi, to je bio, kako zvao lik, It's Vukašin, tako nešto, nemam pojma ja. Eto sad znaš da sam to bio ja i da si me sreo, tako da, ono. Tako da, eto, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam ste uživali, posjetite, normalno gledajte na Facebooku šta objavljam, pošto, evo, lik nije uopšte znao da sam to bio ja sad na serveru, znači gledajte server, gledajte Facebook, šta se dešava tu, pošto bukvalno tu sve govorim da sam bolestan i vam tam, znači gledajte Facebook tu, dodajte me za prijatelja, ja ću vas svejedno prihvatiti, tako da, eto, to je bilo to. Mi se vidimo u klipu koji ne znam kad će izaći, naravno kad ozdravim. Sad ću uskoro onaj mini raspust, Vaskrs, tako da tad ću vjerovatno Uskrs kako hoćeš, ću da snimim koji klip. Tako da eto, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se živali, bacite comment, like, share, sub, budite aktivni kao što uvijek jeste, pošto vidio sam sad prošli klip, stvarno je bio aktivan i preprošli, ono brate lajkovi tukli su i bilo je par dislajkova, ono, i haters komentara, ali dobro, eto. Tako da eto, hvala na gledanju, tako da vidimo se i po!